Pozdrav svima u webinarijumu, dugo se nismo vidjeli, nismo se vidjeli nekoliko mjeseci na kraju 2016. godine i generalno razlog za to je zato što webinarijum je nije zamrao, mislim mi smo tu i dalje. Ja sam se fokusirao na nešto, na kreiranje nekog novog posla, na kreiranje neke nove firme i cela tematika webinarijuma je nešto malo samo zamrla, dajući malo vremena podcastu Malim pobedama, koje možete pratiti na malepobede.rs i sve to što se dešavalo sa novim poslom. Ono što želimo da uradimo u 2017. godini jeste nekako da se vratimo, nekako da počnemo ponovo da dajemo neku vrednost, da znate da smo još tu, da smo još sa vama. I ono što ćemo da radimo jeste, malo ćemo da izmenimo format, malo nećemo samo da pričamo sa gostima, iako će gostiju i dalje biti, imam zakazana već neka snimanja za naredni period, tako da i dalje ostajemo u tom formatu razgovori sa ljudima iz prakse, ali ćemo malo da ubacimo kada nema gostiju, malo video formata Malih pobeda koji se tiču motivacije i biznisa. Malo ćemo da pričamo o bilo kojim stvarima koje se trenutno dešavaju možda u razvijenju mog posla, što će možda da pomogne vama sa nekim idejama, sa nekim stvarima, načinom na koji razmišljate, da li prema klijentima, da li prema svojim saradnicima, bit će interesantno u svakom slučaju. I sve u svemu, želim da naredni neki period bude obeležen sa time da imamo mnogo više kontenta nego koji smo imali, to jest mnogo više sadržaja i dalje u video formatu, pošto su Male pobede samo podcast, a podcasti su mnogo bolji kada slušate ono što imamo da kažemo zato što recimo putujete, zato što radite nešto drugo, zato što vežbate i tako dalje. Znači, pozivam vas da slušate podcast Male pobede svake nedelje, koji radim sa koleginicom Milenom, nekad sam, nekad s njom, zavisi kako se uspemo potrefiti, i pozivam vas da i dalje budete sa mnom na webinarijumu, bit će tu live videa, bit će tu mobilnih snimaka, bit će mnogo interesantnih stvari, da vidimo kakav je odziv, da vidimo šta vama treba, šta vas zanima. Javite mi pitanja možda koje vas zanimaju, javite mi komentare kako vam se bude sviđalo. Za početak, ja sam se spremio za snimanje podcasta, pa ćemo ovu epizodu podcasta ujedno da pustimo u ovoj epizodi webinarijuma, tako da za sve oni koji slušaju podcast mogu da nastave na podcastu ili da pogledaju ovaj YouTube video. A sada, za početak moram da proverim koja je epizoda to po redu, jer to uvek zaboravim, malepobede.rs. Pozdrav svima i dobrodošli u 38. epizodu podcasta Male pobede, emisije koja vas kroz male pobede dovodi do velikih dostignuća. Moje ime je Željko Crnjaković i ova epizoda je nešto malo drugačija. Ova epizoda će biti i deo webinarijuma na YouTube-u, tako da pozdrav svim gledalcima webinarijuma. Kao što sam rekao, gledalcima webinarijuma pokušavamo nešto malo da promenimo u sadržaju, pokušavamo nešto malo da se povratimo u taj sadržaj i ponekad ćemo da kombinujemo podcast i webinarijum, iako će webinarijum i dalje da radi sa gostima i dalje tako. Ali eto, baš u objašnjavanju sam pominjao da, znači, cijela ova pauza u webinarijumu je šta zbog ovog podcasta, šta zbog podizanja jedne poslovne avanture, i tematika ovog podcasta, a posebno emisije, jeste da samo kratko pređemo na to. Vreme godišnjih odmora, vreme je praznika, kod nas nekako duže traju nego kad gledamo na svet, pogotovo ovaj prvi deo godine, januar, februar, znači mart, april, maj, svaki mesec imamo neke neradne dane, svaki mesec ono tipa mi imamo 2-3 dana oko nove godine, pa onda imamo pravoslavni Božić, pa državni praznik, pa imamo pravoslavnu novu godinu, pa eto u februaru ćemo imati 2 neradna dana zbog dana ustavnosti i državnosti, šta već, pa ćemo u martu, aprilu da imamo Uskrs, pa ćemo da onda imamo 1. maj i tako dalje. I sad, nebitno od toga što imamo toliko dana i naravno i treba sve to na neki način i da proslavimo i zaslužili smo u ostatku godine, kada vodite svoj posao, kada vodite neki preduzetnički biznis,
treba da, svi imamo one mrtve periode toku godine. Januar nije jedan od mrtvih perioda. Šta više, možda prvi deo januara kod nas, što se tiče Srbije, što se tiče lokalnih klijenata, jeste nešto malo usporen dok svi izađu iz ovog, iz ovih praznika, ali ukoliko radite sa inostranstvom, evo, sticajem okolnosti sam imao prilike da pričam sa barem 25 klijenata ili potencijalnih klijenata do sada, od početka godine, i mogu vam reći da ukoliko imate planove za rad sa inostranstvom, januar je idealno vreme da radite punom parom, da pokušate da lansirate sve što imate na umu, da dođete do potencijalnih klijenata, da pričate sa ljudima i da pokušate da prodate svoje proizvode ili usluge. Zašto? Zato što ljudi u januaru, pogotovo u inostranstvu, počeli su godinu, počeli su da rade, počeli su da se pripremaju za svoje godišnje akcione planove. Ako imate neki proizvod, kao što ja, na primjer, radim sa animiranim marketing videima, kojima je potrebno određeno vreme da se proizvedu, znači treba tu jedno mesec, mesec i po dana da se kvalitetno proizvede animirani video, u jednoj epizodi možemo tačno pričati i uskoro ćemo pričati o tome zašto je bitno imati i koliko je bitno imati animirani video. Interesantna stvar je da su naši počeli veoma da prepoznaju važnost animiranih marketing videa. Posebno mi je drago zbog toga, možemo da se čujemo za svakog koga to zanima, ali jako je bitno da ako imate neki proizvod ili uslugu koja treba na neki način da pomogne klijentu koji nije instant, znači nije ono prodali ste uslugu i to odmah radi, znači ako radite marketing, ako radite usluge, ako treba da proizvedete brošure, ako treba da proizvedete nešto za njih koje će oni posle koristiti, da li u svom marketingu, da li u svojim nekim drugim aktivnostima kada se obraćaju publici, januar je idealno vreme da pričate sa ljudima koji su u inostranstvu, jer sada oni planiraju svoje godišnje aktivnosti, znači sada se oni pripremaju, treba mi već materijal za februar, treba mi materijal za mart, na proleće lansiramo to, to i to, imamo određene skupove, sajmove, konferencije na koje želimo da idemo, na kojima je potreban taj materijal. Znači, nemojte biti lenji, nemojte se usedeti, jako je lako sam sebi kazati, a januar je mrtav, ništa se ne dešava, loše su, mislim, svi su kao u praznicima i svi mislimo da svi praznujemo 100 godina. Ne praznujemo 100 godina, znači ako gledamo strance, oni su radili već 2. januara za razliku od nas. Ne kažem da mi treba da radimo 2. januara, ali kažem da ima ljudi koji se jako lako uđu u taj neki ciklus, pa dobro, sad pola januara, pa ćemo tu da spojimo neke praznike, pa i čak i kad radimo, sam čuo već od nekih kolega i od toga, pa dobro, ima vremena, u januaru još sve mrtvo, niko se ne pokreće, tek se sada bude, itd., itd. Nije tako, mislim, sve i da je tako situacija kod nas, kažem, ukoliko radite sa strancima, slobodno aktivirajte se, iskoristite neki momentum, posebno bitno za preduzetnike, posebno bitno za sve koji vode svoj posao, za freelancere, za manje firme koje love klijente svaki put. Mislim, velike firme, uz dužno poštovanje, love klijente, ali da kažemo da imaju već neke utabane puteve kojima će to da rade i već neke taktike koje su smislili od prošle godine i puno duže. Za male firme, za preduzetnike, svaki dan je borba, svaki dan je nešto drugo, svaki dan smišljamo nešto drugo. Tako da aktivirajte se, iskoristite praznike, ako ne radite za planiranje, nikad ne prestajte to da radite i želim vam puno sreće u ovoj godini. Nemojte zaboraviti ni jednu taktiku, ni jednu, nemojte se usedeti, nemojte dozvoliti da vas drugi pojedu, da vas vreme pojede, neće vas drugi pojesti, vreme će vas pojesti, jer ako radite za sebe, sami ste sebi odgovorni. Toliko za ovu epizodu Malih pobeda. Ja se nadam da već sledeće nedelje je Milena ponovo sa mnom i do sledećeg slušanja, čujemo se. Pozdrav svima.